Ukoliko ste večita bronza, mislite da zaslužujete Diamond, čekirajte sajt More Legends na kojem možete pronaći najbolje, najsvežije gajdove, roompage-eve, razne načine kako da stignete do visoke divizije, kao i sve ostalo što prati jedan prosječan League of Legends sajt. Sve živo na jedno mesto, potpuno besplatno, a uskoro čak i analiza vaših mečeva kako bi znali kako da što brže i što bolje dođete do Diamonda. Kliknite obavezno na link u opisu videa, čekirajte More Legends i uživajte u videu. Prijatelji kanala, Gramno. Prvo vam se prije nek su se ovdje, moram danas da pravim rent neki mali na YouTube, jako sam se iznervirao, znači jako su ispali kreteni i dan mi je počeo sranje, vrate, odi jutros na trening kao nešto plijan, znači vi svi pisati, šta treniraš, ne treniram ništa, ja kao pomeram tamo ruke da ne potrojem, ovi kažu bravo, bravo, samo tako i onda tako mlatim rukama da ne tonem, ovi kao nešto treniram. I odem ja, vrate, na trening jutros i tamo uđem, skinem se tamo sve i... Nije sam zaborio kupaći, brate, i ništa onda nazad kući, brate, znači u 8 sam ustao, sad se nešto pomerio, vidim da se nisam naspavao, a i kako bi se naspavao, radio sam master rad do 3 sata ujutru, ne bi se naspavao nikako. I, tako počeo bi sjajno dan i dobijem neki mail od YouTube-a, YouTube javlja se samo ili kad treba ti da pare ili kad treba si nešto najebao, šalim se, ne najavljaju ti mail kad treba dobiješ pare, samo ti pošalju pare, tako da to je bar okej. Nego... javljaju mi se mailom kao, evo znam, dobio sam mail od YouTube-a, sigurno nije ništa pametno, ništa dobro. Još pogledam onaj klip juče od Balkan Teka, zgadi mi se život. EU trenutno glasa neki zakon da bukvalno zabrani upload videa na YouTube u Evropi. Znači, pogledajte kod Balkan Teka taj video, znači, teška debilana, kao zbog autorskih prava, ti nemaš pravo da kačiš klipove na YouTube, jer kao ako koristiš neki tuđi materijal, ne odgovaraš ti, nego YouTube mogu da te kazne parama, što znači YouTube kazne parama, što znači YouTube će te banovati, ono, nemate. Tako da, ono, tu se već iznervirao na YouTube, rekao, ovo, brate, svaki dan sve gore, sve lošije, naš, ono, em što uništavio algoritam, em, napravio sam onaj video, ne pričam ponovo ispod istu priču, stiže mi, dakle, mail. BAM! Kaže, dobili ste copyright strike. Kako? Šta sam uradio, brate? Ništa nisam uradio, što nisam okačio caj dan, šta se desilo? A pre toga, još sam kao bio pametan, ja na Instagramu nešto imam kroz one instastorije, ima ona stranica na Instagramu jako dobra, ona devojka jedna vodi, Balkan YouTube Exposing. Kao šta se dešava na stajem, drame i to, ko je kome jebo mater, ko je koga pljunu facu i tako nešto, ja to volim malo pogledam, ali ne volim da pratim i s ovim ništa se dešava. Šalim se kao, ne gledam reality, ne uopšte. Nisam uopšte pročitao knjigu Kije Kockar i to. Nego ja to kao listam i vidim youtuberi se žale, kaže stižu im copyright strajkovi. I vidim da je većina njih koji je dobila taj strajk snimala video gde je, ne znam, skinula neki video preko neke aplikacije. Ja setim jebote, pa ja sam pravio te klipove pre dok su ono tutoriali bili aktuelni. Kako skinuti video, kako ovo, kako ono. I setim se je, pa ja imam neki klip sa tim, ajde ja da ispadnem pameta da me i ne lupe strajk, idem ja sad pa ću da stavim taj klip na private pa ne ga puše, znaš, neke mi onda daju strajk. Ja stvarno, vrate, znaš, ne bude mi mrsko, ja uđem, sednem da imam svoj YouTube kanal, nađem taj mrtvi klip i ako sam scrollo dole, ono 20 minuta, pre dve godine sam ga izbacio, vrate, imam 2000 klipova, dok iscrollam sve klipove, ljudi odgledaju i dnevnik i slagalicu i onu seriju posle 8, vrate, na TV-u. I ja, vrate, sve to iscrollam, znaš, i nađem taj klip. I stavim ga na private. E, rekao ja ga pušite sad, daj mi dajte strike ili nešto. I nema da fali, posle 4 sata ja dobijem strike. Posle 4 sata stiže mail, ja dobijem strike, evo sad ćete da vidite crno na belo. Community guidelines status i kaže strike broj 1, gdje sam to sad otišao, ono klip neka ne vezuša, ja samo u nekom vidu spomenuo, brate, da ne znam ako ćete skinete klip s interneta, možete koristiti neki rekip, vidi šta već. I brate, klip je izašao 27. Oktobra, ne, to je bilo juče, jebote, nije tad izašao. Izašao je nekog decembra 2016. godine. 2016. godine, 2016. godine izašao klip, brate. To niko živi, ne gleda više, to ja, ne, moja mama ne upali da pogleda, ne. I oni mi na to, brate, lupe strike sreća. Pa mi istekao onaj prošli strike koji sam imao od Supercella, inače sam izbacio još jedan video Supercella, rekao mogu dobijem strike lado njega, pokažu sam onog zmaja. Još uvijek ne stiže ništa, valjda je okej. Ali znači, zamisli da sam imao dva strajka i ovi mi lupaju jednom od jednom. BAM! Nema kanala, otiš kanal. Znači, ti ni kriv ni dužan, brate, za nešto si radio pre dve godine što niko živi ne gleda, oni ti lupe tako strajki, znam da ima kanala na YouTube-u koji su još dobili strajk zbog ovoga, jer nije samo ova Keep Video aplikacija, znači ako imate neko klipove sa tim kako skinuti video, nešto, imate link ispod videa, obavezno brište, znači Keep Vid, SnapTube, onaj YouTube Downloader, onda ima onaj neki još, brate, Save From nešto, znam da su ljudi snimali to.
kao tutoriale kako skinuti YouTube video i ostalo. Kogod ima takve klipove, brišite. Video sam da je veki video od mene da sam dobio strike pa je otišao, obrisao je to sranje. Što je najgore, čuo se sigurno, Balkan Tekom. Kaže, njemu se javio lik kao iz Skip videa pre dva dana da mu sponzorišu video da kaže snimi video za njihovu tu aplikaciju, brate, YouTube. Znam viš ti, znači lik je imao video od pre, imao je ovaj novi, imao je još jedan tipa strike. Babo, ovdje kanal nemate, znači YouTube je takav šupak postao da je to nenormalno, to je nepojmljivo, brate, znači obriše ti kao ovako izgubiš kanal. Kao, 6 godina radiš na YouTube, ja sam poznat influencer, uticajni YouTuber, bam, nemaš kanal. To je to, kao, odjednom ode 300.000 ljudi, brate, nemate, znači nesto si. Brate, šta se ovo pretvorilo, ja ne znam, znači, kao da sam YouTube hoće dotera u stvari naš te kreatore svoje, znači, samo ko radi s njima, ono ko zarađuje milijarde, može da ostane Logan Paul, KSI i ovi kao njih super, mi mali vamo sirotinja što vamo gulimo nešto mjesec dana za 200 evra, još budemo srećni kad dobijemo, brate, kao nas mrško, pali, ne može da kačiš klipove, evo ti strike, evo ti, evo ti, on neće da preporuči tvoj klip nikom, brate, ja izbacio epizodu 10 klik sa Tešom, brate, onaj prošli imao 200.000 izgore u jedna druga epizoda, brate, oni klipovi gore, nije vidjelo, brate, 14.000 ljudi, znači nikom se ne preporučuje klip na suggested video s nula, valjda sad i zbog ovog gdje sam dobio strike, pa samo guraju video dole, brate, znači ne može da veruješ šta rade, uništavaju te, brate, ono, jebute, ne vade ga, brate, i tako ti lupe strike, sad zamisli još tako, padim na pamet da banuju, ne znam, neku aplikaciju ili nešto i svim ljudima ikad koji su snimili to, brate, odmah lupe strike. Znači, ja komotno sad mogu dobiti još dva strike, evo, ovim ističe 25. januara, do 25. januara komotno mogu dobiti dva strike, neke tamo isto gluposti, i ni kriv, ni dužan, brate, ja ga popušio, YouTube me banao zbog nešto sam radio pre 5 godina, nemam pojma. Mislim da je Nimi okačio neki story, StrikeTube, znači ima sigurno preko 10 YouTubera koji su dobili strajkove, a pa sigurno preko 100 ih je snimalo ove aplikacije, po to što su i oni sponzorisali kao neke klipove, evo, ne znam, spomeni me, daću ti neku crkavicu, kupiš burek i to. Ne znam, brate, šta da misli, znači šta se ovo dešava, što YouTube to radi, brate, a koji je njima tu interes, znaš? Zašto ne poslati jedan mail, dobar dan, Supreme Nexus, imaš 24 sata, dobrišeš taj video, mi smo, znaš, skontali smo nešto, zajebali smo se, ti to ne bi smio da snimaš, aj briš to odmah, da te ne vijemo. Ja kažu, o, dobro, dobro, evo odmah i ja, brate, sedem, znaš, i za 2 minuta, op, obrisano, i nemamo nikih problema, ja sam im popušio, pokazao sam ko je gazda, poklonio sam se, tako je svaka čast YouTube, super si, znaš, i... Gotovo, nema tu šta se cima, ja nastavljam dalje snijem svoje sranje, niko me ne gleda, oni nastavljaju dalje da mlate pare. I sve super, brate, sve odlično, sve sjajno. Međutim, ne, bam, strike, bam, ne moš, brate, ne moš da živiš, znači, ubišete. Ubišete, ovo je totalno neki masoni, neke teorije zavere, neki ljudi gušteri, brate, nešto okrenuto protiv nas. Pogotovo vi ima ovdje ugase sve YouTubere, svi YouTube kanali padaju, uništavaju nas, brate. Znači, ne znam šta se ovo dešava, ne znam što ovo rade, ali ovo ni malo nije dobro, ni malo nije pametno. YouTube, dozovi se pametni. Ako izgubiš nas kreator, ljudi u svetu nas prate, nas vole, obožavaju nas, ako vide ljudi u inostranstvu, recimo PewDiePie, Logan Paul, KSI, da mi više ne snijamo, da su banovani kanali, oni će prestati, odmah će da umre YouTube, neće više biti YouTube-a. Tako znači, dobro se pripazi šta radiš, nemoj da se igraš sa životom, ukoliko nastaviš da praviš ovakva sranja, ja ću se žaliti, zvaću mamu, brate, koliko mogu da zovem, ne znam, zvaću i tatu, mamu, pa i svi vidjeti, imaću okeju, brate, ali znači ovo je totalno debilno, ako ste manji YouTuber, znači jedan sad mora doći do nekih 4000 subscribera, pa ne, 4000 odgledanih sati, pa 1000 subscribera, pa onda čekate pola godine monetizaciju, kad dobijete monetizaciju, zarađujete dolar dnevno, za mjesec dana zaradite, taman toliko da platite internet, još morate malo da dodate od mame, brate, ono džeparca, totalno je sve propalo, otišlo u kurac, brate, ne znam šta da radim s ovim YouTube-om. Baš je onako krš, baš je žao, i tu sam pričao i s nekim velikim YouTuberima, baš onako velikim, baš, a mislim nisu veliki, imaju puno subscribera, da? Kažu isto, klipovi im ne iskaču nigde, suggested videos umro, namjerno im guše kanale, namjerno im guše klipove, e, odeš tamo, prijaviš nešto, e, ovaj YouTuber je radio to i to, oni ti bam, savjet onaj blacklist, brate, niko te živi ne vidi. Užas, brate, užas, znači nemaš normalno da radiš, umjesto da se platforma razlija, ti dolazi sve više ljudi kako se subscribe-uju, ili drastuju subscriberi, dobiješ sve više gledalaca i ostalo, oni te namjerno guše, ugnjetavaju te, krljaju te, trpaju te nazad, brate, namjerno te, da kažem, ne vade ga, brate, i ne znam što, zašto YouTube, zašto da nismo bili dobri prijatelji 6 godina, zato ste dosta para zaradili od mene, a dobro, realno niste, ali nisam ni ja, ni od vas, ali... Šali se, možda i jes, ali ne od vas direkt, a nije bitno, znači, ne znam što YouTube ovo radi, ne znam što je postao StrikeTube, ne znam što je toliko neprijateljski nastojen prema svojim sobstvenim kreatorima. Valjda će se dozvati pameti,
I sad sam iskonto sam isto novu foru, da bi ti video kao preporučivali mora da ima puno lajkova, a ljudi ono tako ih mrzi da lajkuju video, brate, znači to im je najmrže, kao odlaš neki video i kao svidio mi se video, super im na sljedeći, brate, niko ne si nije lajk, tako da ako gledate neke klipove, brate, trujte se više da lupate lajk, jer to baš znači nama kreatorima kao što sam ja, jer ovaj, bit će im baš onako milo i drago kad dobijem 3 strajka, obrišu mi kanal, ali bar sam imao puno lajkova. Hvala vam puno, čao, ne znam šta da vam kažem, osim, gledajte YouTube, šta da vam kažem drugo, brate, gledajte YouTube, ko može mene, ako ne, jebi ga, onda gledajte kanal Desni klik, aj čao.